Zaličila sam na žensko malo, morala sam da se našminkam malo i dobro, mislim, to možda nije ni bitno za ovaj video. Veliki pozdrav svima, moje ime je Kovalska i dobrodošli u moj novi video. Ovaj video je možda malo drugačiji, ne možda, nego definitivno je malo drugačiji. Naime, znate da ja nisam onaj tip likova na YouTube-u koji jednostavno su u fazonu e, ljudi, idite, kliknite ovde, na. Ja jednostavno to radim samo kada mi je nešto baš zaista bitno. Ovog puta mi je zaista bitno da pomognemo jednoj veoma, veoma kreativnoj i super ekipi da pobede na jednom super takmičenju. Pojavilo mi se nešto na kameri, iskreno se nadam da neće da zaboguje, pošto ovo je 425.000 put da snimam ovaj video večeras. Znači, pitanje je PCX ekipa, ekipa koja je napravila XR mod. XR mod je zaista fantastičan, znači pustit ću vam ovako sada snimke i slike, čisto da vidite. Znači, zaista je fantastičan, ja sam imala priliku da vidim uživo i naravno već ko me dobro poznaje, zna na što sam se najviše oduševila, a to je zato što sve sija i fantastično je, bukvalno je fantastično. Tako da ovog puta želim da vam pokažem i želim da pokažem koliko je Kovalska armija, to je sad popularno da svako ima svoju armiju, ali Kovalska armija je definitivno najjača armija, tako da moramo da pokažemo koliko smo super cool i koliko želimo da pomognemo ostalim ljudima i ostalim youtuberima pre svega Duletu, mom prijatelju, pre svega. Izbrojite koliko puta sam rekla pre svega i tako neke reči. Dakle, ajde sada da se bacimo na glavni deo videa, da vam pokažem zapravo šta je potrebno. Znači, ovdje imamo u pitanju ovaj link, ću vam ostaviti dole u opisu profila. U opisu profila. U opisu klipa ću vam ostaviti link. I jednostavno, potrebno je bukvalno da odete na taj sajt, ulogujete se. Logovanje je prilično jednostavno, znači potrebno je da ili napravite svoj nalog ili se registrujete. Registrujte jednostavno preko Facebooka, kao što ću ja to da uradim, Continuous Milica. Znači, ne pišem Continuous Starica, moram da promijenim naziv na Facebooku. Zatim, kada tu uđete, otvorit će vam se ovako jedna stranica. Ovdje ćete imati bukvalno sve modove koji su prijavljeni i zaista ima fantastičnih. Ovdje imate opciju Vote Now da glasate za neki od modova. Dakle, ovdje kao što vidite možete da vidite koji sve modovi postoje, zaista ima odličnih, fantastičnih. I Dula je bio previše skroman u svom videu gdje je rekao da ne želi da vas nagovara da svi glasate za njega, da ukoliko vam se neko sviđa da vi jednostavno glasate za taj računar, taj mod, ali ja nisam toliko skromna kada je reč o ovoj prilici, tako da ću vas jednostavno pozvati da glasamo za Duleta, zato što, to jest ne za Duleta, nego za XR, generalno XR mod. Kada kliknete na ovo See This Mod, otvorit će vam se u novoj stranici bukvalno da vidite više o tom modu, da vidite, imate ceo video i fotografije i zaista imate svašta nešto, imate koje komponente imaju u ovom računaru i tako dalje. Ako vi niste oduševljeni ovim sijalicama i svom silnom osvjetljenju, zaista niste pravi fan Kovalske armije. Šalim se, naravno, treba neko i da bude normalan u ovoj armiji. Dakle, ja se vratim na glasanje, kada kliknete Vote Now, otvorit će vam se ovako jedna stranica. Bukvalno ono što je najzanimljivije jeste da vi možete da glasate za određeni mod, ali i kada ispunite određene bodove i tako dalje, možete da osvojite i vi neke nagrade. Naravno, ovdje možete da pogledate šta sve možete da osvojite. Znači, možete da osvojite vouchere od $100, tako da je to jako zanimljivo. Ali ovo je prvo najbitnije, to jeste da glasate za mod koji vam se najviše dopada. Duletov mod je pod brojem 48, to jest Nešin i Duletov, i mislim da je tu još i Nemke. Ako se ne varam, ako sam pogrešila, ja se najiskrenije izvinjavam. Znate da nisam najbolje u pamćenju imena, ljude pamtim po likovima, ne po imenima, ali eto, najiskrenije se izvinjavam. Sad Dule je rekao da možete da glasate samo za jedan mod po danu, ali ja vidim da mogu da selektujem 300 modova, pa ću ja ovako da pokušam da selektujem ova dva njihova, 48 i 49 su modovi, i kliknite continue. To je to, ja sam uspela, očekirala mi se ovdje, kaže you got 3 entry. Dakle, skupljamo razne bodove.
možemo da se subscribe-ujemo na njihove kanale, da lajkujemo Facebook stranice, retweetujemo na Twitteru i tako skupljamo određene bodove i učestvujemo u giveaway-u, a u isto vrijeme ćemo pomoći XR ekipi da osvoji prvo mesto. Iskreno, apsolutno nemam pojma kako stoji, kako je trenutno glasanje, sad ću da probam da pronađem. E, možete da lajkujete srce, cing cing! Trenutno je ostalo još 7 dana, ali s obzirom da će ovaj video objaviti sutradan, tako da će biti 6 dana, haha. Odnosno, giveaway je do 8. avgusta, ja mislim da je do tada i glasanje, mada mi je Dule rekao da je do 7. avgusta. I pobednici će biti objavljeni 15. avgusta. Tako da, ljudi, eto, kogod ima slobodnog vremena, neka pomogne Duletu i ekipi da pobede i na ovom takmičenju. Čisto vas podsjetim da su pre 2 godine su isto naši pobedili. Mislim da je to bio Dejan sa Superman modom, a ko me je pratio tada može da sigurno se seća. Mislim da je to bilo pred 2 ili čak 3 godine. Sve linkove vam ostavljam dole u opisu klipa. Hvala vam mnogo, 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 mnogo u njihovo ime. I mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Do tada, bye! Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.